Do kraja 2020. godine u Srbiji bi trebalo da se 27% proizvodnje električne energije obezbedi iz obnovljivih izvora. Gde smo trenutno na tom putu? Da li Srbija raspolaže obnovljivim izvorima energije i biomase? Sve ćemo to čuti na konferenciji, ako se ne varam, u četvrtak, je li tako? Energija koja čuva planetu. Robert Čoban ovoga jutra sa nama. Najavljujemo jednu važnu stvar o kome se govori, ali i dela. Dobro jutro, Robert. Dobro jutro. Pa, tema vezana za zelenu energiju i uopšte čitav taj set ekoloških pitanja, naravno, bilo je aktuelno i pre pandemije i korone. Međutim, nekako sad kao da je čovečanstvo postalo još svesnije u kojoj meri je zdrav život, čist vazduh, nezagađivanje voda, neuništavanje planinskih reka važno za celo čovečanstvo, pa i za nas. I za nas u Srbiji. Tim povodom smo došli na ideju da organizujemo tu konferenciju. Konferencija je u duhu, kako se to kaže, nove normalnosti online. Imaćemo jedan deo druženje sa novinarima uživo, ali razgovori sa učesnicima ćemo Janeza Kopača iz energetske zajednice iz Beča, Dubravka Negre, mislim da je bila vaša gošća i ovde, da, direktorica Evropske investicione banke za Zapadni Balkan i veliki broj kompanija u Srbiji koje su već pristupile, o čemu je reč, vi imate na tržištu struje mogućnost da kupujete struju od različitih distributera. Postoje distributeri koji isključivo nude zelenu struju, dobijenu 100% iz zelenih obnovljivih izvora. Dakle, ti si pomenula biomasu, vetroparkovi, solarna energija. I to je prosto neka mogućnost da motivišemo kompanije, firme, pa i pojedince u budućnosti da kupuju struju čija proizvodnja nije zagadila vazduh, čija proizvodnja nije zagadila reke. A jel pozivamo samo korisnike ili i proizvođače, to jeste oni koji bi uložili u to za neke razne solarne panele, za nešto? Odlično pitanje, da, odlično pitanje. To je termin koji je proteklih godina ušao u upotrebu, zove se prozjumeri, znači proizvođači i konzumeri. Znači, u jednoj reči, da, sad zamislite recimo jednu fabriku ili neki veliki magacin ili neki veliki tržni centar koji na svoje krovove postavi solarne panele koji proizvode struju. I on je proizvođač, a ujedno je i konzumer korisnik. Ukoliko ima viškove te energije u neko doba godine, on to može da pusti na tržište. Može da se prodaje električnoj distribuciji. Tako je. Zaradi, uštedi i ne zagađi okolinu. Znači, imamo tri puta win u toj priči, tako da mislimo da su to jako važne teme. Kod nas, naravno, uvek stvari vezane za ekologiju i zelenu energiju negdje dođu na kraju. Evo, čekamo već mesecima vladu. A koliko su naši ljudi zainteresovani? Je li to negde možda, znamo da najveći problem dolazi iz neznanja, zapravo kada se ne zna materija, ne zna o čemu se govori. Mi smo svedoci toga da je danas sve izraženije zagađenje životne sredine, pa govorimo da je i klima, promjena klimatskih uslova upravo posledica svega toga, porast cene i goriva i nafte i svega onog ostaloga, i onda mi vidimo problem, ali ne znamo šta su rešenja. Sada, da li ova jedna konferencija, ukoliko se posluša, pogleda, otvara neke nove vidike i mogućnosti zapravo za početak za razumevanje? Apsolutno. Mi smo imali situaciju pre pandemije da je Beograd nekoliko puta bio najzagađeniji grad na svetu. I sad, bila tu polemika da li je to po tim merilima tačno ili ne. U svakom slučaju, mi imamo problem i naše termoelektrane zagađuju više nego, ne samo naše, nego i bosanske, ove u čitavom naš region zagađuju više nego sve ostale u Evropi. I jako je važno da se to razume i jako je važno da tome možemo svi da doprinesemo. I mi kao građani, i vlasnici kompanija, i korporacija, i to je prosto jedna kockica ka tome. Naravno, očekujemo sada u novoj vladi novog ministra zaštite životne sredine, koji će, pretpostavljam, da se bavi tim problemom. Imamo tu situaciju da već 3-4 meseca nemamo vladu, to je da je vlada u nekom tehničkom mandatu. Evo, kažu do sredine oktobra, bar su to poslednje informacije. Ja sam se šalio sa nekima od ministara, ona pesma u septembru biće u oktobru biće u novembru. Tako da, nadam se da će sad zaista biti do kraja oktobra. Još jedan put da podsjetimo samo kada je konferencija. Konferencija u četvrtak. Kako se pristupiti? Mogu svi gledalci, mi smo već nekako izvežbali
se u tim online konferencijama i svi gledalci mogu da pristupe putem YouTube kanala Core Media Communication, znači samo na YouTube-u da ukucaju Core Media Communication i tu će ih čekati već obrazac taj gde će moći da gledaju uživo i ako slučajno ne mogu da gledaju, sutra, dan ili uveče mogu da pronađu to, ovo je kompletna konferencija, će biti tu. A za neke možda razne predloge, podpitanja, pitanja, moći će neko da se... Imaćemo apsolutno da i mail i telefon gde će moći da postavljaju pitanja. Prosto u tom nekom online svetu ta interaktivnost koju smo mi imali, da, u hotelima da neko digne ruku pa dobije mikrofon da postavlja pitanje. I naše kolege, novinari također učestvuju na našim konferencijama, postavljaju pitanje, mi ih uključimo preko Zooma, tako da je to važno. Trudimo se, online konferencije imaju sve prednosti, samo jednu manu. Mana je ta interakcija da ljudi ne mogu da popiju kafu u pauzama konferencije, da razmene vizit karte, znači taj neki... Iskustva, pitanja i slične stvari. Ali sve ovo ostalo može da se nadoknadi. Hvala, Roberte, najlepše. Hvala i vama. Hvala, pratimo konferenciju u četvrtak. A sada nastavljamo dalje.